strepnja pred svaki intervju je upravo da li ćemo mi, što kažu klinci, kliknuti, odnosno da li ću ja uspeti ili taj čovjek meni dozvoliti da ja uđem upravo u te delove priče koja se i ne priča vrlo često. U porodici se ne priča često, nije ni taj glumac, ni pevač, neko ko će neke stvari, to mi isto kažu, njihova deca su saznala upravo preko Balkanske ulice, njihovi najbolji prijatelji, kumovi, čak i partneri su te neke stvari saznavali iz Balkanske ulice. Ono o čemu se sigurno da ne priča često ni pred prijateljima jeste ta ispovest ili svojevrsni vid ispovesti Miše Janketića vezano za njegovu majku. Intervju sa Mišom Janketićem, ja to priznajem i nek mi oproste svi drugi gosti, je intervju, nije to moj najbolji intervju, niti postoji najbolji, niti postoji najgori intervju. Kaže se doći. Miša Janketić je bio prosto intervju koji mene najviše obelazio u životu u jednom specifičnom trenutku mog života. I nisam očekivala od Miše Janketića da će mi tako iskren intervju dati. Naročito što sam bila negde intimno ljuta, zakazujem intervju posle probe. Posle probe svi glumci su umorni. Samo me skida onako. Da će mi red da radi. Ja sam otišla bez ikakve ambicije i seli smo u taj pozorišni bife i krenula je priča. I znaju svi koji su gledali, to su strašne priče o njegovom odrastanju i o načinu na koji mu je majka završila ovozemaljski život i načinu na koji mu je otac. I to, gde je taj intervju mene obeležio, pošto praviš intervju sa mnom, onda to da kažem. U dva momenta postoji nešto što je Miša Janketić rekao i što je mene obeležilo i kao roditelja i kao čoveka i kao profesionalca. U jednom momentu on je rekao nešto naravno mnogo lepše nego što ću ja prepričati, kako je posle, kad je odrastao, razmišljao, njegova majka dala se nekoj ideji, izgubila život zbog te ideje. Njegov otac dao se jednoj drugoj ideji, ili istoj, nebitnoj, ali ideji, otišao u tu neku Grčku, nebitno gde neko ode, izgubio život. I oni su ostavili tog malog Mišu Janketića da raste, sam, siroča. Da li postoji i jedna ideja na ovome svetu? Da li postoji išta na ovome svetu zbog koje mi možemo da ostavimo kao siroče bilo kog čoveka, ne samo kao roditelji? Da li postoji ideja zbog kojeg treba da napustim čoveka koje volim? Da ne vidim majku nikad više, da ne vidim oca, a da ne pričamo dete? To je ozbiljna odgovornost, odnosno neodgovornost. Drugi moment je